Odvojkaši jedinstva zabeležili su još jednu pobedu. Ovog puta, kao gosti u Mladenocu protiv ekipe Mladenoca, pobedili su sa 3-1 u setojima u 18. kolu Prve Lige Srbije. Novi Pazar junior je na svom terenu pobedio ekipu Sloven iz Rume sa 3-0, Topličan je u Prokuplju izgubio od ekipe Smedreva sa 3-1, Duna Vole je u Novom Sadu na svom terenu bio bolje od ekipe Jagodine sa 3-1, Borac je u Starčevu izgubio taj brejko od ekipe Kosovske Mitrovice sa 3-2, dok je Kleks Srbije Šume na svom terenu izgubilo od ekipe Obilić sa 3-0 u setojima. Na tabeli nakon 18. kola prve lige Srbije za odbojkaše, prva ekipa jedinstva i stare pazove sa 51 osvojenim bodom. U stopu ih prati novi pazar junior sa 50 osvojenih bodova kao drugoplasirana ekipa na tabeli, dok je treći borac iz Starčeva sa 37 osvojenih bodova. U prvoj ženskoj ligi za košarkašice odigrane su utakmice drugog kola play-outa za plasman od petog do desetog mesta. Naime, po završetku regularnog dela prvenstva, četiri prvoplasirane ekipe su nastavile takmičenje u play-offu sa još četiri ekipe koje su igrale regionalnu ligu i one se bore za titulu, ostalih šest ekipe igra play-out. Međutim, svih šest ekipa u play-outu su već obezbedili opstanak u ligi igraju za prestiž, pošto su iz lige već ispali proleter iz Renjanina, koji je odustao takmičenja na početku prvenstva i Čelarevo koje je odustalo po završetku regularnog dela. Tako da se utakmice play-outa, a igraće se pet kola, igraju za međusobni prestiž, a treneri ekipa imaju priliku da na tim utakmicama, ako ništa drugo, provere mogućnosti igračica koje su imale manju minutažu u toku sezone i da provere na koga mogu računati za naredno prvenstvo. U play-outu nastupaju i košarkašice stare pazove koje su u pauzi prvenstva dobile novog trenera. Umesto Jovana Goreca koji je preuzeo ekipu posle četvrtog kola, ekipu sada vodi Miroslav Kanjevac, iskusni stručnjak iz Beograda, koji je svoje vremeno sedeo na klupi Crvene zvezde i Partizana, a bio je i trener u reprezentaciji. U utakmicama drugog kola košarkašice Stare Pazove su igrali u Vrbasu i poražene su od ekipe Vrbas Medelesa sa 74 -66. U Srbobranu Šumadiji iz Kragujevca je pobedila Srbobran sa 55-48, dok je utakmica u Nišu između studenta i Beočina registrovana službenim rezultatom 20-0 za domaćine, pošto se gošće nisu pojavile na parketu. Na tabeli vode Srbobran i Šumadija sa po 20 bodova slede vrba Smedela i student sa po 19, Stara Pazova je peta sa 18, a Beočin šesti sa 12 bodova kada su u pitanju ostali rezultati utakmica drugog kola play-outa prve ženske lige za košarkašice u Nišu student Beočin službenim rezultatom 20-0 za student. U Srbobranu Srbobran Šumadija 48-55. Na tabeli prva ekipa Srbobrana sa 20 osvojenih bodova, druga Šumadija sa takođe 20 bodova, treća Vrba Smedela sa 19, koliko ima i četvrti Student iz Niša, peta Stara Pazova sa 18 osvojenih bodova i šesti Beočin sa 12 osvojenih bodova. Prelazimo na utakmice 19. kola prve regionalne lige grupa Sever. Košarkaši Stare Pazove ostvarili su pobedu kao gosti u Bačkoj Topoli protiv ekipe Topole 48-64. Nova Pazove na svom terenu zabeležila još jedan poraz, mladost je bila bolja 63-77. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u ovom kolu bili su slobodni kada su u pitanju ostale utakmice u žitištu Sveti Đorđe Srem 81 77 u Novom Sadu Vojvodina Srbija Gas MT Jedinstvo 72 73 i u Vrbasu Vrbas Akademik 90 79 jedina preostala utakmica u Odžacima Odžaci Vojvodina igra se u utorak 12. marta Na tabeli prva je ekipa Srema sa 34 boda, u stopove prati Topola sa 33 boda, koliko ima i treće plasirana Vojvodina, s tim što Vojvodina ima utakmicu manje. Ekipa Dunava iz Starih Banovaca na osmom mestu na tabeli sa 30 osvojenih bodova, Stara Pazova je deseta sa 28, dok je poslednje plasirana ekipa Nove Pazove na 12. mestu na tabeli sa 26 osvojenih bodova. Prelazimo na utakmice 17. kola druge regionalne lige Grupa Jug. Omladinac mladinaci u Novim Banovcima pobedio je ekipu Petrograd iz Zrenjanina 81-71 i ovom pobedom ekipa o siguran je učesnik razigravanja četiri najbolje ekipe druge regionalne lige za ulazak u prvu regionalnu ligu. Ekipa Vojke je poražena u kovinu od ekipe Radničkog 87-79. U preostale dve utakmice domaćini su slavili. U Pančevu Kris Kros Dinamo 70-60 i u Laćerku LSK Banatsko Novo Selo 77-61. U 17. kolu druge regionalne lige Grupa Jug slobodna je bila ekipa Rume. Na tabeli prva je Ruma sa 27 bodova, drugi Omladinac iz Novih Banovaca sa 26, treći Dinamo iz Pančeva sa takođe 26, dok je četvrta ekipa Vojke sa 22 osvojena boda. U narednom poslednjem kolu derbi se igra u Vojki, gde će se sastati Vojka i Omladinac iz Novih Banovaca. Sa košarke prelazimo na rukometu. Utakmice 16. kola Super lige za rukometašice. Rukometašice Maxporta pobedile su u Beogradu radničkih 1949, rezultatom 34-36. U ostalim utakmicama u aranđelcu Knjaz Miloš, Železničar 25-29 u Beogradu BMS Milenium Zajčar 20-27, u Svilajncu Radnički Crvena zvezda 31-35 i u Kragujevcu Radnički Jagodina Nerešeno 27-27. U 16. kolu Super Lige za rukometašice slobodna je bila ekipa na ISE iz Niša. Na tabeli prva ekipa Jagodine sa 27 bodova, drugi je Zajčar sa 25, sledi Radnički iz Kragujevca, četvrti BMS Milenium sa 19 i peti Max Sport sa 14 osvojenih bodova. Rukometaši Nove Pazove zabeležili su pobedu na svom terenu u 16. kolu prve lige Grupe Sever. Oni su pobedili proletar Agroživ rezultatom 30-27. Kada su u pitanju ostale utakmice 16. kola, u Futogu Metalac Sombor Elektro 28-23, u Bačkom Jarku Mladost TSK Železničar 36-32, u Bačkoj Palanci Lavovi Bačka Palanka Crvena zvezda U Pančevu Dinamo ŽSK 28-20 i u Subotici Vojput Titel John Deere 31-19. Na tabeli dalje prvi Vojput sa 31 bodom, prati ga proletar Agroživ sa 26, dok je treći Dinamo sa 18 osvojenih bodova. Rukometaši Noe Pazove zauzimaju sedmu poziciju na tabeli sa 14 osvojenih bodova. Klub malog futbala Nova Pazu je u 13. kolu Vojvođanske futsal lige zabeležila pobedu u gostima u Stajićevu protiv ekipe Kepa 9 rezultatom 5-0 i ustalila se na liderskoj poziciji na tabeli. Poštovani gledalci, bilo bi to sve za ovo nedeljno izdanje sportskog pregleda. Reprizu možete pogledati utorkom od 14.00 i sredom od 19.00. Do sledećeg ponedeljka, prijatno i doviđenje.